Slušate S, dobar dan. Hoćemo na jedno lepo putovanje. Ozbiljna sam. Čitam juče jedan američki multimilioner hoće jedan bračni par da pošalje na Mars u okviru nekog projekta. Šta li? I ja stvarno ne znam zašto mi je Đole Đugani odmah pao na pamet. Đole, pa jel bi išao? Pa pravo ti kažem, sad u ovoj situaciji kakva je uopšte u celom svetu bi. Da, sigurno da bi išao. Ali još poveo bi svoju decu. Ne bi samo sa suprugom poveo i svoju decu i tako. Porodično, tako je. Ali u kapsuli je 17 kubnih metara prostora. Da li bi stali svi? Super, svi bi stali onako i dizali bi ruke gore i vikali onako kao na utakmici. Juhu, jer imali bi mesta za to. I svi bi pevali. Ako je kao na filmu sve, onda vjerojatno bude zanimljivo, ali šta tamo postaje? Pa dođe neki zeleni, mali, plavi, pa ovo, levo, desno, bude svašta. Đole, datum lansiranja misije je 2018. 5. januar. Imaš vremena da razmisliš, pa sad ako hoćeš. Sve se može kad se hoće i svašta. Zadatak je da se letilica održava i da se informacije šalju na zemlju. Posao za celu porodicu, rekla bih. U svakom slučaju bi bila sada Vesna, moje 2 ćerke i moj sin. A ako bi htela i Slađa, zašto ne? Povedemo i Slađu i njenog dečka. Svi možemo da idemo. Ceo Mars i Đoganijevi. Idemo na Mars, idemo na Mars.